Od kada glavu promolih iz majke, ja se samo sklanjam od bezumne hajke. Umesto da sam na dugačkom štapu, otuda prvo isturio kapu i dok potroše uk iz pamećenja odlagao muku i slavu rođenja. Da sam gologlav i ne znam već kakav bio, još bih se u majci ko u rovu krio. A moj štap i kapa od veka do veka stigli bi u ruke posljednjeg čoveka. Lažno mi puteve pod noge poturaju, lažno mi reči usta guraju, pun mi je život laži, pune uši do grla u strašnoj laži što me guši. Sve što je moje lažni prizvuk ima, sve što je moje koda je od dima. Laž je podržana lažnim svedocima i istina nigde nikog ne zanima. Kako da izdvojim laž iz tog što dišem? Kako da ne lažem u tome što pišem kad me lažima kao pticu pune i kod druge laži moja glava trune?